Ćao svima, ovo je verovatno treći nastavak videa koji puštamo ako to bude ličilo na nešto. I meni je Dunja inače već obrve popunila. Meni je jako žao, toliko mi je žao što niste vidjeli kako moje obrve izgledaju bez olovke da ne mogu da dođem sebi. Šalim se naravno, ja stvarno nikad ne idem nigde. Čak i mislim da nekad i preko dana kod kuće, onako malo moram da popunim jer ne mogu da se gledam u gledalo, ali dobro. Tako da će meni sada Dunja našminkati oči isto za preko dana, tako da to ništa neće biti ni jako, ni intenzivno i nešto brzo, da tako kažem. Ako ona to ikako može, pošto ona devojka ima kao svaki profesionalni šminker, ako niste gledali prethodne videe, Dunja je profesionalni šminker i ona sad neće da se prikaže, ali jednostavno ona ima naravno svoje korake koje mora da ispoštuje i ona će naravno to sve sad ispoštovati, ali će prosto pokazati i ona će sada vama reći šta ona radi i kako možete sami kod kuće da našminkate svoje oči. Dobro, ajde, pošto sam ja tebi obrve već uradila, ja ću ti sada staviti bazu, u stvari ovo nije konkretno baza, ovo je MAC Paint Pot, to je inače kremasta senka, ali pošto meni odlično to funkcioniše kao baza i da bi neutralisala ako neko ima venice neke i bilo šta da mu se vidi. Tako ću ti samo to naneti da bi držalo bazu. Zašto je baza bitna? Baza je bitna da bi držala senku, da bi se ne bi uvlačila u pregibe očiju. Se čula za neku od tih baza, ima jako puno u ovim ovako parfimerijama redovnim i uopšte ne znam misliš neku jeftiniju varijantu? Da neko koji može onako svako sebi da priušti. Pa to ne znam. Tebi to ne interesuje. Ne, zaista nisam znam ove skuplje, mislim, ali što mogu u Sephori da se kupe dobre baze, ali... Too Faced, na primjer. On ima, da. Ali sad konkretno ovako DM Lily, tu ja zaista ne... Nije, znaš što, sad ja nisam nikad probala, ali hvale Avonovu bazu. I koju su još hvalili? Mislim, sad ja pošto ja lično nisam probala od tih jeftinijih nijednu varijantu. Da, razumem. Ne, to je u stvari, ima dosta blogerki i hvale različite. I verujem da, mislim, devojke pretpostavljam, koju ja sama kažem onako iskreno da mi je to dobro i ne mogu sad od svih tih da se odlučim koju bih ja zapravo kupila. Da. Iako ću najverovatnije kupiti tu Too Faced, zato što tu stvarno... I pretpostavljam da je to isto proizvod koji se onako ne potroši. Ne, pošto je jako bitno za bazu da ide mala količina, da ne ide velika količina. Ali to može da se nanosi baza, na primjer, prstima ili mora četkicu. Ne, mora četkicu. Pošto ja, na primjer, nemam ovako neku četkicu. Ni ne treba ti. Ni ne treba ti, nego će dovoljno to prstom da se... Ova ona čuvena paletica. Da, ova čokoladna paleta. Čokoladna paleta, međutim ja ću ti je samo koristiti, pošto je vrlo bitno bazu setovati. Da bi se posle senke lepo blendale, jer svaka baza je malo lepljiva. I onda kada se nanese sada na kapak senka, neka koju želite da izblendate, vrlo često se desi da dobijete onako kao male flekice, neke da vam ne bude isti intenzitet svuda gde vam treba i da teže se blenda. Zato bitno da se setuje i sama ta baza. To je kao što ste setovali puder i korektor, tako i bazu setujete. To naravno, ako želite, naravno da vam bude senka naneta besprekorno, tako je. Da nemate one fleke. Na primjer, ja kada žurim, ja onda bukvalno uzim samo jednu boju i jednu onako širu četkicu za senku i onda bukvalno samo tu jednu boju nanesem, malo onako olovkom dodam i maskar i to je to. To je kad žurite, da znate. Nemoj ovo da slušaš. Da se ne potreseš jako, ali ja to jednostavno tako. A kada imam vremena, onda malo ja tu kao nešto crtam, ali to stvarno nije to. Šta bi ja te mogla raditi? Ajde ovako. Ja ću, do duše sad ću da koristim ove senke koje nemaju mnogo kod nas da se kupe. A dobro, svako ima senke koje ima i svako kupuje boje koje jednostavno... Bar kod nas ovde može da se nađu senke, ako pa ništa dobro. Može, evo ja sam onu Essence neku što sam kupila, ne znam koliko košta, 500 dinara, stvarno su dobre senke. Mislim tako za, što kaže, preko dana, uopšte nisu loše. I baš ima puno. Sad ja ću tebi samo ići kao... naneću ti neku svetliju varijantu, ova malo ide, ajde kažem, vuče malo na naranđastu sa nekom ovako plafastom četkicom, ona ne stavljamo je precizno, nego samo ona nama služi za prelaznu boju, da bi sve ostale boje mogli lakše da izblendamo
Znači I da to stavljaš na dobijemo- taj pregib. To stavljam na pregib i ona slobodno možemo i pređe i malo, znači ne treba da bude precizna, da ide baš samo u pregib oka, znači može da ide... A ja iskreno nisam nikad ni nosila takvu šminku, ali onako kada je jako, onako one oštre, onako crte, to mi nekako ne ide uz mene, ne znam ni ja. Bar kako ali a ovo- posebno ne preko dana, onako kad Da. je oštro, onako senka stoji, nego mi je baš lepo kad je tako sve izblendano. Evo, s time dobijate taj efekt da bi se senke sve lepše blendale, da nemate to. te oštre linije. Znači, Ja volim bilo koju... blendana senka, čupava kosa. Ja tako idem, šalim se. Ja mislim da to manje više svi hoće. Znači, neću ti sad raditi nikakvu jaku šminku. Naravno, da, posebno za preko dana, mislim, stvarno kad... Nema potrebe, Nema da. potrebe. Ajde malo da ti, da bi ti definisala, da stavim ovde, da bi ti definisala taj pregib. Zatvori. Znači sad idem bukvalno samo u pregib oka, znači ne prelazim tu orbitalnu liniju. Orbitalnu liniju? Da, je orbitalni luk, da. Šta ti profesionalac? Pa tu kostu, aj tako da kažem. Znaš na što mislim? Znam, nego osetim. Inače, ovako da si mi rekla preko telefona, ne bih znala o čemu pričaš tačno. Znači, samo da definišem, ništa sam tu specijalno. I blago ti nanosim. Što mi je od senka, ništa ne vidim. Da, sad se već malo smračilo, pa ćemo videti Šta će da se vidi? kako će to da na kraju ispadne. Ono što ja obavezno uradim, a to je da se vratim na prethodnu četkicu i onda izblendam te dve zajedno. Da još više ublažim, da nema prelaza. A koliko misliš da je potrebno da imamo četkica kod kuće onako za senku? Mislim, dobro, nemoj da kažeš ono šta stvarno misliš. nego onako realno. Da li dovoljno da imamo? Tri. Aha. Jednu za blendanje. Da, meni su dve za blendanje, jedna preciznije blendanje i jedna onako, ajde da kažem, neprecizno blendanje i treća da bude za nanošenje senke na kapak. Mislim, sa te tri četkice možete Ne, to je baš teško izabrati, pošto obično ko prodaje četkice su onako profi, baš je teško izabrati sad, na primjer, kao šta zapravo meni treba, šta ja zapravo ću znati da koristim, džabe meni sve te četkice i senke, ako ja to ne znam da koristim. Tako da je bitno baš dobro izabrati, ali ajde, kad ja budem izabrala, ja ću snimiti video o tome. Ajde tebi malo ovako neku, čisto je to malo šimera da ima, da ne bude baš da si mi skroz... Dobro, znam da to želiš da staviš. Da, malo samo. Znam da se u taj ugao oka uvek stavlja tako malo te svetluceve, jer one kao daju neki sjaj u oku, kako da kažem, onako deluješ odmornije. Mislim, naravno, ovo sve može da ide i mat varijanta, da nema tih. Dobro, da, ali uvek je ta kao neka, bar malo da se sija, bar tako tu, u taj deo. To ja tebe sad učim da znaš. Dobro. Slušam. Sad nju nanosimo tako što ja je bukvalno utapkavam, ne razvlačim je, ne blendam sad kao što sam s ovim, nego utapkavam, jer tako dobijate najveći intenzitet boje. Ukoliko želite pojačati još intenzitet, onda stavite neku belu bazu za oči. Aha. Ili ti Fix Plus može da pokvasite. Sad šta želim da uradim? Ja ovako se naginjem, žmurečki, kao da se to bolje vidi. Sad ću da je definišem ovako kraj, ovaj ugao oka. Uzet ću jednu brankastu nijansu. Samo malo da bi definisala. A boje, reci mi to, jel ti sad na primjer kad šminkaš nekog, ti to biraš onako baš prema boji očiju ili tako, kako da kažem? Ja kad šminkam kako mi kažu. Aha, pa dobro, znam da ima i toga, da. Ali najlepše kada se uklapa tako uopšte sa tenom ili sa
neko ko hoće baš da, na primjer, izrazi svoje oči, da dođu do izražaja, onda Pa i šta, garderoba, ima tu boja kose, da, ima tu svašta. Ima tu svašta s čim bi moglo da se sklapa, ali najbitnije je ono s čim se vi osjećate najlepše i najsigurnije, jer ćete to jedino znati da iznesete. Tako je, da. Tako ja imam tačno neke nijanse i to nosim i nekad se malo poigram, ali baš retko. Kad hoću neki smoky eye, onda je tamniji, kad hoću neke tako drastičnije, onda prosto, što ti kažeš, ne znam to da nosim kako treba i onda to ne izgleda na kraju dobro. Ja ću se opet vratiti na telefonu, samo da izblendam. Evo, drago mi da smo snimali ovaj video kako to radio profesionalac, kad jednom budem snimala sama, da vidite šta ću ja da radim onda. Evo, dobro, ovo je nešto što svako može. Ali dobro, i to svi radimo, da. Mislim, definitivno to svi radimo. Mislim, tako isto ublendamo, stavimo malo tamnije ovde, to je sve. Ali nekako meni je najteže od svega uvek te senke da stavim, jer imam utisak prosto da ih ne stavim kako treba. Nekako, nisam uvek sigurna da li sam na svako oko stavila jednako. To su svi ti problemi. To je, ja mislim, normalno. Svima. Da. A ja ću da ostanem ovako ukočena. Znači, meni je samo bitno da ja stalno, to je najbitnije, da se stalno blenda, da samo da izgubite te oštre linije, da nemate nigde onako one jake, agresivne prelaze. Da. Sad, ako hoćete da highlightujete malo... Ja moram da kažem, ja ovako sad našminkana, pošto je danas sreda. Tako? Da. Danas je sreda, a muž i ja smo sami, znači večeras idemo u bioskop do grada. Mislim, grada je sedeti kod kuće sa ovako lepom šminkom. Sad ću malo da ti highlightujem taj... To mi je bilo bitno, jako da vam kažem inače. Predeo ispod obrva, da bi još više otvorili i podigli taj deo. Tu može i mat, može i sjajna, sad sve zavisi šta ko voli. Da, ja uvijek stavim malo onako neku kao svetliju, sjajniju senku. Da, to volim ja, zato što je lepo na... Ali ne volim jako svetlo, da ima neke šljokice preko dana, zato što to stvarno grozno izgleda. Ne, tu... One onako, ne mislim masne, ali skoro. To mi baš, čini mi se to nije ipak, to je baš onako za uveče. A i sa tim treba biti obazriv za tim masnim senkama i uveče preko dana. Da ne izgledate onako... Sad samo ću ti ja još malo ovaj gornji deo ublendati, odnosno da spojim taj highlight ispod obrva sa ovim što sam radila ovdje. I sad ću te malo dole, ću ti našminkati oči. Dobro. To sam baš htjela te pitam, tamo da iskoristim priliku, pošto ja, na primjer, često stavim samo nekada sa olovkom, nekad sa nekim eyelinerom, onako malo izvučem, da mi bude onako malo veće oko. Kako ima veze to što sam slušala, na primjer, ako hoćeš da ti izgleda veće oko, da tu kao staviš dole nešto svetlije? Jeste, to ću ti ja sad smanjiš, ako staviš, na primjer, tu sad olovku, jer ja volim, na primjer, tu malo da zatavnim i tu, a, na primjer, želim da mi oči budu što krupnije. Tu je jako bitno da kod devojka koje imaju manje oči, znači one mogu da stavljaju tamnu olovku u unutrašnji ugao oka, bez problema, ali da ne ide skroz do kraja, nego ajde da kažem do negde polovine, da ćete dobiti tu neku, to što hoćete, da imate definisan taj deo, da bude tamni, ali onda ćete ovde posvetliti sa nekim svetlijim varijantama senke i onda ćete dobiti da niste ga zatvorili, ja ću tako kažem. Ajde malo da ti ja sad tu definišem oko. Ajde gore. To su znači sve te boje onako... Ovo je sve neutralno, nežno. Što bi se rekla. Sve te zemljane boje. To ja mislim da su te boje za preko dana bolje da ćutim, jel da? Pa ako ne želiš olovku u oku. Da te se vrlo... Šalim se. Da su najbolji.
Evo, znači stavim malo, čekaj Miša, evo malo ću ti staviti olovke. Da. Znači sad neću tići skroz unutra, mislim do kraja, nego samo taj gore. Sad ono što postoji varijanta je da se i ta olovka setuje. I to ima. Da bi što duže trajala olovka. To hoće da se razmaže. Da, to se brzo razmaže, to sad sve zavisi od izdržala ta olovka. Neće sad ona ne znam koliko dugo držati, ali da bi duže izdržala, gledaj gore, znači i nju možete da setujete senkom. Znači senkom. Ja sam već pomislila da postoji neki proizvod za setovanje olovke, rekao je li moguće? Ne, samo senkom malo, znači naneseš bukvalno da bi duže trajala. Ono što ja volim da uradim i onda još malo da definišem. Gore, gledaj. Samo da definišem još, da mi se lepo stopi sa ovom što sam dole nanela. Gore. Stvarno su lepe nijanse u toj čokoladnoj paleti. Da, jako, mislim, baš su praktične su, nosive su. Da, to je bitno. Znam da ima nekih, na primjer, paleta gde ima, na primjer, neka zelena, plava, to je baš onako po meni za šmink. Mada ima i ko voli tako, kako da kažem, ali većina nas koristim manje više slične boje. Da. Sad recimo ja to volim da izblendam i to da nema ni tu nekih oštrih. Da. Jo, izvini. Ništa nisam osjetila. Kako meni uvek od frizera kaže, izvini, molim te što te čupam dok raščešljam, rekao, ma ne, ja sam se navikla. Mislim, meni to nije ništa, tako da je... Evo da ti malo highlightujem taj ugao oka, tako što ću ti ovde naneti. A to, na primjer, može da se uzme onako prstom pa ovako? Pa može, ali nećeš biti toliko precizna. Pa dobro, ali ovako mi sami kod kući možemo. Zato što ja tako to radim. Ja uzmem malo onako, pa malo tako. Može tako. Kao ne vic, ali ti ga može i tako. Sad se toga setila. Sad ono, mislim, ajde sad, ja bi ti izvukla, ako još imam mesta u rukama, znači samo uradila bi ti definiciju gornjeg oka, odnosno tu kod korena trepavice, ali onda bude intenzivnije još kad se nanese maskara. Dobro. Znači, da ne bude... Da, ja tu volim malo da stavim. Da, znači nije eyeliner, ništa tog tipa, neću ti izvlačiti, pošto je... Znači, samo malo da, ajde kažem... I to je, ja volim s olovkom da to radim zato što je drugačije nego eyeliner. Da, potpuno drugi efekt ima i ovo ću ti bukvalno samo toliko da potamnim taj koren trepavice i onda još lepše izgleda kada se nanese maskara. S tim što je pametno i nju setovati senkom, se ne bi razlivala i da bi što duže trajala. Dobro, to ću sve upamtiti, pošto se meni često razmrlja, a inače imam jedan problem da ja umem da čačkam oči i samo sebe i dešavalo se, naprimjer, da ja ovako trljam oko i meni neće niko da kaže da sam se ja razmrljala. Gledaj mi otvori, gledaj ovdje. Tako da to izgleda katastrofa. Vodite računa. Znači, bukvalno blago sam ti, ništa ti jako, nisam ti ništa izvlačila, nego samo... Ostaću ovako. Lepše meni sa tim nego samo senka po meni. Ja uvek dodam na senku malo olovke, onako, bar malo da izvučem, ništa jako, ali malo. Ali zato uveče. Opet ćeš eyeliner. To već se ide malo sa eyelinerom, već se ide malo jače. Gledaj ovde, otvori. Tu. Tako. Znači ja sad tu za preko dana našim. Ja nemam sad nažalost ovdje uopšte, imamo ovdje ogledalce. Izvini, molim te, ali ja imam ovdje ogledalce. Idemo malo. Meni se sviđa. Ili nisi jako našminkana? Ne. Uopšte.
I toliko malo senki sam koristila, pošto ja volim da Za posao, za fakultet, sve, po meni je sasvim, što bi se reklo, i fino i korektno. Gledaj dole. Ja lično volim drugačiju vrstu šminke. Da tu ima svega, odnosno iznijansirano, da tu ima svašta nešto da se vidi. Ali pošto ovo jedna onako, ja kažem brzo, ali ovo se jako brzo inače radi. Kada ne pričaš, naravno i kad sam radiš, to je normalno. I kad se uđe onako u rutinu, to očas posla, to jako brzo ide. Ma da. A inače, da ćutim. Tako dole gledaj. Ajde, neću ti puno ni maskare, sad ćeš gore. Tamo da vidite kako ona nanosi maskaru. A da to svi, mislim, znamo da nanesemo maskaru, ali mislim da često devojke ne znaju da iskoriste maskaru kako treba. Poenta kod maskare je jako bitno da se uđe, sad ja sam pristalica da nijedan šminker ne može da vam nanese tako maskaru kao vi sami sebi. Da. Zato što vi možete da osetite i gde možete, koliko duboko možete da uđete. A poenta kod maskare je da uđe skroz ovako u koren i da izdignete i onda ovako cik-cak potezima da idete ka gore. I da tako izvlačite trepavice, jer sad ja nikad tebi ne mogu baš tako da, dole, da ti izvučem kao što ti možeš sama sebi. Naravno, da, ali dobro, mislim, to je, ima stvarno toliko maskara, što bi se reklo, dobrih i po super cenama, tako da to stvarno može da se nađe baš dobro. I to je to što se tiče očiju, tako? E pa evo, ovo je sad moja kompletna šminka, ja sad ovako mogu da idem na posao, mogu da idem svuda, i večeras, kao već sam najavila, da moram iskoristiti, naravno, da ne budem ovako našminkana, da sedim kod kuće. Tako da, ja ću vam naravno u svim videima ostaviti Dunjin kontakt, ako hoćete profi šminku i po meni da, ono što sam htjela da kažem dok sam šminkala, na primjer kad su one senke, što ti kažeš da voliš baš da bude onako intenzivno, to je meni baš onako za neke, na primjer, svadbe, baš za posebne prilike, za preko dana, stvarno treba biti po meni nešto neutralnije, da onako izgledate što prirodnije moguće, a da ste opet našminkani, tako da to je to što se tiče ovog videa i naravno puno vas pozdravljam do narednog videa. I čao Dunja koja se čao!